Znači, postoji moguće, mislim da je moguće da ja sam rekla, ali možda nisam pokazala, da kad smo čistili ovoj kući, tu smo našli sveća Sveti Nikola i ceo kuć, ova prelepa imanje, su kad su počeli, oni su slavili Sveti Nikola. I ovo je bila i njihov slavski sobe, koji zaista treba puno posla, ali puno, nema šta. Ako vidiš ovo, oni koji uopšte se ne plaši, nikako. Ovaj sobe nekako, sad vidite, pa sve smo stavili ovo, kao ašov, sekir i sve to. Ovo je bila slavski soba i pošto sam željela, moj muž i ja, pošto je bila Sveti Nikola, kako da ne bi željela da slavimo taj slava. I onda kad smo vidjeli da je to Sveti Nikola, mi smo rekli, dobrodošli, još jedno slava. Znači, naravno, ovaj kuće će da nastavi da slavimo slava, a to sam radila ovaj godine, pošto moj muž je rekla, ok, svaki ima svoje slava, samo ja nemam. Znači, ok, ja ću da slavim slavu, a prvi put u životu što vam pokažem kako sam slavila slava, kao da je moje. Sveti Nikola. Velika slava Sveti Nikola. Pošto sam budila danas i rekla samo ću da palim sveće. Pravimo slavski kolač, danas je Sveti Nikola. Evo moj kolač. Znači unutra kvasac, šećer. Kad smo dobili naša stara kuća na selo, jedno najlepša stvar koje je desilo dok smo sredili sve, čistili, našli smo sobe gdje su slavili slavu. U tom sobe je bila sveće sa ikona Sveti Nikola. I onda kad smo počeli da čitamo, to mene interesovalo i moj muž, baš smo bili srećni. I onda smo čitali o Sveti Nikola, da on je bio zaštitnik, mornar. Mornar je bio zaštitnik. I ja i Bojan smo se upoznali na kruzi. I ako znate taj priče da kad smo trebali da se venča, ja sam rekla moj muž svala, kad je ušla na vrat, ja sam rekla svala je Sveti Nikola, ali sam htjela da kažem da je svala Pop Nikola, da nas pravi svadba. Dobro, i sve te stvari sve lepo, ali kad smo našli sveće sa slava, i onda smo pitali kako može da nastavimo, da taj kuće slavi, ovo je naša nova stara kućicu, da slavi, da ima taj slave, obavezno uzeli smo, ja sam uzela, obavezno još jedno slava. Znači, obavezno smo uzeli još jedno slava, hvala Bogu, neka bude više slava u kući. I sada, naša stara kuća slavi Sveti Nikoli, to je prelepa stvar. Ali, pošto hvala Bogu da su mi rekli šta je najvažnije za slava. Žito kuvam, kolač pravim, znači to samo stavi ovako, ostaviš malo po malo, dođi i vrati da vidi kako je to. I sveće. To su sve te tri stvari koje su potrebno da imam za slavu. Najvažnije stvari za slava, to je kolač, žito i sveće. Znači to su te tri stvari i sada ovo ostavimo ovako i malo po malo ću da dođem da vidi kako to napreduje. Pokazat ću vam. Nije lako biti srpska snajka. Ja sam srpska snajka i slavim Sveti Nikola. Nije to lako, majko mi. Znači, ona treba da izađe.
Miriše, baš lepo miriše. Evo ga. Lepotica, izvadit ću ga ovako. Vezimo ovako se stavim. Topla je mnogo, znači sada kad je ovako, evo, opa, znači evo, mala zato što je za naše mala bakice, kućice, Slavica. Znači, slavenik, to ide u kes. Ja nisam nešto sigurno kako, ali ovako. Stavit ću ja ovako i pre nego idete u crkvi, stavite ovo, izvadite, mislim da. I srećan slava svi koji slavi. Mnogo lepo. Ovo svi će da ga jedu. Žao mi je, nisam ga ponela kod crkvi da se osveći, ali mnogo je mali i slatka. Neka bude ovo. Unutra to je moje žito. Unutra ideš na šećer. Jedno stvar koju ne mogu. Previše šećer ne mogu da izdržim. Nadam se da ovo nije pretjerano. Baš sam se pretjerala. Evo naša žito. Ludilo. Ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Pomozi nam, Sveti Nikola. Pomozi nam, Sveti Nikola. Sve u životu što misliš da ne možeš, eto, na kraj može. Sve može, bukvalno sve može. U Božje zdrave, srećan slava svi koji slavi, moje prvi paljanje sveće. Ljubim vas puno.